Recite mi, čime ste se predstavili danas? Danas sam se predstavila vurdom, znači lužničkom vurdom, to je naš ponos. Zatim imam dimljeni sir, dimljeni kravi sir, ovako stari prevreli sir kravi, imam džem od ljutih paprika i ajvar. To je trenutno u ponudi, inače se bavim proizvodnjom zdrave hrane, pa je asortiman malo veći, ali danas smo sa tim izašli. Pa, pomenuli ste džem od ljutih paprika. Da. Kako reaguju posetioci na sam pojam? Neki reaguju pozitivno, neki su sumnjičavi pa neće ni da probaju. Većina stranaca je zainteresovana. Što se tiče naših, još uvek je to na nekom, u nekoj neverici. A što se tiče sira, kako ide prodaja od jutros? Pa, ja sam zadovoljna, nije loše. Dimljeni sir ide, ovako kravlji sir je slabije, ali dimljeni ide. Hoćemo li vas videti iduće godine na drugom festivalu Sire Kačkavala? Nadam se da ćemo. Imate li namere da povećavate proizvodnju? Da, da. Mi smo na nekom početku, da kažem, nameravamo, znači, ako da Bog, da širimo proizvodnju i prodaju, naravno.